Ćao ljudi, ja sam Renet i ovo je moj prvi video. Danas ću vam reći šta ću snimati, koliko često ću snimati i tako te osnovne stvari. Ok, prvo ću snimati vlogove, ko što je na primjer ova neke informativne ili ne sa nekom temom, ali to će biti retko kad tako, kad mi se baš nešto bude snimalo, snimit ću ovako nešto, ovako. Druga stvar ćete vidjeti mnogo gameplayova na mom kanalu. Sada će par dana posle ovog informativnog vloga izaći prva epizoda FIFA 15 karijere. Igrat ću za Schalke. Ako vam se to ne sviđa, onda možete... Ako vam se to ne sviđa baš jako, onda možete u komentare napisati neki tim sa kojim bi hteli da ja igram. Mada se meni igra sa Schalkeom, ali to nema veze. Treća stvar će biti prankovi i neki kao, ne znam kako da opišem, na primjer neke stvari koje govore ne znam ko i neke stvari koje ne govore ne znam ko. I ponekad će biti neki tutorial, na primjer za trikove u FIFA ili tako nešto. Videa će izlaziti onako FIFA malo češće, vlogovi ne baš često, a ti kao tako govori i tako to će izlaziti kad nešto izmislim. Znači, trudit ću se da što više izlazi. FIFA će izlaziti dosta često, a ovo ostalo ne mogu ništa da obećavam. Znači tako, na mom kanalu možete naći gameplayove iz raznih igara, vlogove, prankove, tutoriale i tako dalje. I sada, želim da snimam još jedan gameplay za neku igricu, ali ne znam koju igricu. A to ćete odlučiti vi. Napišite neku igricu dole u komentar i ja ću izabrati jednu od tih igrica koje vi napišete. Htio sam možda da igram Mafiju 1 ili 2, ali ne znam, kako vi hoćete. I naravno, ako hoćete još nešto da snimam, napišite mi opet u komentare šta biste htjeli da snimam. To bi bilo za danas sve. Ako vam se svideo video, možete da mi bacite jedan subscribe ili like, ili oboje naravno. I napišite mi nešto u komentare, to što sam rekao, znači koji tim u FIFA, koja igrica i tako dalje. To je bilo to za danas. Vidimo se!